Nastavlja se ovo popodne na K1 televiziji. Dobrodošli, dobrodošli vi devojke. Lepo je da vas vidim. Vi kako ste lepe danas. Vidite kako je zima u stvari sjajna zato što vam zategne kožu. Jeste primetile kako zimi vam koža sve ovako, a kad je leti onda sve malo, a? Da. Zato ove skandinavke imaju te tako kože, ali zato imaju slabu kosu. Nego šta sam htela da vam kažem, to što me deki ovako ozbiljno obuko, znači ćemo danas pričati o nekim izuzetno ozbiljnim i poučnim stvarima. Želim ponovo da vam se zahvalim svima na reakcijama na prethodne emisije i na vašim sugestijama. Imali smo nekoliko sugestija i dobijala sam puno pitanja na mojim, a i na socijalnim mrežama K1 televizije, kao i na njihovom portalu. Hoću da kažem jednu stvar. Pokušat ćemo da ispoštujemo sva vaša interesovanja i sve ono što biste želi da čujete. Na mnoge teme koje biste želi ponovo da pričamo smo već pričali, pa puštamo neko vreme da prođe, pa ćemo opet kao švabo tralala da pričamo, ne bi li nas neko čuo. Hoću da kažem da ste za ovu temu o kojoj ćemo danas pričati imali mnogo pitanja i želi ste ponovo da čujete neke ljude koji bi vam mogli pomoći da pronađete lek. Šta je uopšte danas sve lek? Pored toga što smo uključeni na te internete, jel? I pored toga što imamo mnogo informacija, čini mi se da nikad nismo zapravo bili manje informisani, odnosno dezinformisani. U poplavi informacije koje imate vrlo je teško izabrati pravu, naročito kada je zdravlje u pitanju, jer se lečite ono Googlom. Ako vas zaboli glava ovde, onda ukucate, boli me slepočno. Ne, ti da, 100%, vidim. Prvo odmah sam te skontala. Da. I? A? Ide, super, da. Jel odmah ideš na magnetnu rezonancu, CT, skenove i to? Ja sam to jednom uradila i nikad neću više. Lečite se kod lekara. Nemojte se lečite sami. Najluđi su ovi koje leče farmaceuti, odnosno apotekari. Što kaže moja kuma, kumu ne vredi da ga šaljem pre mog muža kod lekara, on dođe kod apotekarke i kaže, znate, znam je šta mi je, dajte mi samo, kažite mi za... I tako se mi uglavnom lečimo u Srbiji, jel se slažete? Međutim, postoje mnogi alternativni načini lečenja koji su komplementarni sa tradicionalnom medicinom, a i ovom savremenom. Postoje i tradicionalne medicine koje ne poznajemo dovoljno i danas će tome služiti ova emisija, a postoje, boga mi, i neko neki sajtovi novi koji su se oformili na kojima možete da se informišete ako, ne daj Bože, imate neku ozbiljnu bolest, gde možete dobiti pravovremenu pomoć i gde možete dobiti protokole kojih nema u našoj zemlji. Danas pričamo dakle o tome šta je sve lek i kako ga pronaći. Moj prvi današnji gost je čovjek koga sam imala prilike da upoznam onako potpuno spontano. Bio mi je fascinantan zato što smo pričali o životu posle smrti, moje kliničku smrt, i o tome je napisao knjigu. Međutim, umeđu vremenu oformio je platformu, web platformu koja se zove Medic Booking. On se zove Srđan Malešević. Molim se, veliki aplauz za njega. Ćao, Srki! Ja ću da te poljubim. Jesi dobro? Jesam super. Dobrodošao. Bolje vas našao. I ti nosiš ovo, jel da? Naravno. Da, dobro. To sam htjela da kupim, ali nekako ne ide mi uz ove. Imamo i drugačijih modela, tako da slobodno dođi kod nas. Može, jel da? A čemu to služi, to nam kaže, ajde sad odmah. U suštini, Majon je, ajde kažemo, on emituje negativne ione i mnogo je bitan zato što veže za sebe viruse, bakterije, to i... Podiži imunitet, a? Omogućava imunitetu da lakše radi svoj posao na način da jednostavno čisti prostor oko nas. Imamo velik... Ajde prvo da kažem, mi pripadamo Cepter grupaciji. Cepter grupacija je u suštini namenjena, cijela njihova, cijela misija Cepter grupacije jeste prevencija. Tako da, ajde kažemo, MyION je jedan od uređaja koji mnogo pomaže kada je reč o sprečavanju... Morate da napravite nešto to za nas žene, znaš, u obliku prstena, pa kao da bude ono malo, znaš, malo kao dekorativno. Imamo i ženski model, tako da je slobodno. Stvarno? Imamo i ženski model, tako. Sedi, Srki, molim te. Dobrodošli, veliki aplauz za Srđana. Šta si mi doneo, ja sam vrlo zanimljiva. Doneo sam ti knjigu na poklon. Jel, ovo je tvoja knjiga? To je moja. Tajne. Tajne rođenja života i smrti. Dobro. Kako si došla do toga da napraviš ovu knjigu?
Pa 2009. godine imao sam ja svoj zdravstveni problem i otišao sam, ajde kažem, tragom nekih svojih traganja u Indiju. I tamo mi se desilo da sam imao ono što bi se reklo out of body experience, izlaz iz tela, koje je na mene ostavio strašan utisak i ja sam nakon toga potpuno promijenio uopšte i smisao onog svega što sam do tada radio. Počeo sam da tragam za nekim alternativnim načinima rješavanja. Imao sam problem... Sa čime si, ali smemo da te pitamo, sa čime si imao konkretan problem? Pa u suštini imao sam problem sa jednim tipom dobroćenih tumora, fibrolipomi. Operisao sam prvi put neki 97. ili 8. Nakon 10 godina su mi se ponovo vratili još... Gde se to nalazi, po koži ili negde? Meni se nalazi direktno na ruci. Međutim, na svim onim mestima gde smo prvi put hiruški izvadili, nakon 7-8 godina su se ponovo formirali lezije. Nakon 2008. sam ponovo imao operaciju gde je već bilo 6-7 različitih fibrolipoma. I ponovo sam te uradio, međutim vidio sam da i dalje da telo nastavlja da proizvodi ovu vrstu, ajde kažem, dobroćenog tumora. I onda sam se počeo da se bavim, da vidim koji su to razlozi, zašto je došlo do nastanka. Da, jer kažu, izvini što te prekidem, sad seti se što si htio da kažeš, kažu da je naše telo zapravo jedna savršena mašina. I čim postoji nešto u vezi sa našim telom što ne funkcioniše, treba tražiti uzrok pre svega u ne samo, mislim, odnosno treba tražiti lek u sebi. Naravno da savremena medicina mora da nam pomogne kod tih, jao vidi kako me ovo zateže, mora da nam pomogne kod tih hirurških zahvata kad polomiš nogu, naravno da ćeš da ideš kod ortopeda da ti je stavi, ali postoje ta neka oboljenja koje zaista, naročito ako se vraćaju stalno, verovatno telo reaguje na nešto. Kako si ti došao do pravih odgovora? U stvari, kako si počeo da tražiš? Jer mislim da jedan ogroman broj ljudi kada ima problem ne zna šta i kako da traži. Pa ja sam imao tu sreću da sam, ajde kažemo, prilično sam karakter mi je takav radoznao da sam okrenut i različitim pogledima na život. A također, vidio sam da sama ćelija u suštini ima svoju memoriju i mi možemo da uradimo fizički, da ostradimo nešto, ona ponovo nastavlja da živi svoj život. I onda sam shvatio da je jedini način da promijenim nešto, upravo taj reset ćelijske memorije, odnosno da nađemo način koji bi bio adekvatan, dakle da ćelija zaboravi komandu koja je imala za proizvodnju tih fibrolipoma. Jeste. I jedan od načina koji mi je meni, recimo, tu najviše pomogao jeste bio Pulse Electromagnetic Field, PEMF, ili to je vrlo slično ono što je, ajde kažem, način lečenja Nikole Tesla što je radio. Koristio sam tu Rifeove frekvencije, Royal Raymond Rife je na ovom polju možda i ubedljivo najviše otišao. I onda sam našao aparate koje su to, ajde kažem, mogle da je urade i evo, već 10 godina, ja kompletno to držim pod kontrolom. I nije ti se više nikada to vratilo? Ne, nisu rasli. Nisam ih vadio. Ja imam sad nekih 7-8 i danas, ali koje su tad bile i nisu rasle. Čak sve više promijenilo se i samu strukturu. Nemam bolova, što mi je mnogo bitno. Ali bi smeo ponovo da ih vadiš hirurški? Pa smeo bi, naravno, ali nije mi to nikakav problem. Nego veća mi je poenta, veći mi je razlog zašto to ne radim, je svaka hirurška, ajde kažemo, intervencija za sobom vuče i par ostalih popratnih stvari. Recimo ja ovdje gdje sam vadio nemam osjećaj u dva prsta, došao do prekida emotivno, ja recimo ne osjećam hladno, toplo i ovo. I onda se postavlja pitanje koliko bi narušio taj kvalitet života. U suštini ja sam vidio da ovaj način i ovaj modalitet, odnosno ovaj način lečenja ovim frekvencijama meni odgovara. Kako si uopšte saznao za te frekvencije? Mislim, i gde si ih našao? Ko te leči? Je li neko to radio u Srbiji ili je neko to radio van? Počeli smo vani. Počeli smo vani. Imate u Srbiji aparata također koje rade na principu da taj Pulse Electromagnetic Field. Jer vi u suštini
ajde kažemo, imate i ovdje također alternativnih metoda lečenja, pa sada da ne reklamiram gdje ih ima, šta ih ima, uglavnom dobro, nešto postoje, mogu se pronaći, možemo ih izguglati, a jesu pouzdani? Pa da vam kažem, uvijek je to do ličnosti. Do ličnosti kao nas koji u to verujemo ili ne verujemo ili do onog ko radi terapiju? Pa ja mislim u ličnosti do onog ko veruje ili ne veruje. Jer vi u suštini ne možemo život posmatrati kao čist biohemijski proces. Tako je. Znači život je kompleks frekvencija, emocija, energije. Tako da isti tretman za isto, dakle, jedna dijagnoza koja i čak jedan isti način tretiranja dijagnoze kod tri različita čovjeka neće donijeti isti efekat. Kako izgleda to lečenje elektromagnetnim tim pulsnim? Pa recimo, ajde kažemo, imate jednu antenu koja je odašiljač, jednu antenu koja je prijemnik iza vas. Vi sedite u elektromagnetnom polju i sad u zavisnosti od ajde kažemo, od onog šta želite da lečite, nađete tu frekvenciju koja s jedne strane emituje. Taj aparat kao posljedicu svog rada također, dakle, proizvodi ozon. I ozon, pa se još vi oksigeni. Ja sam recimo cijelo vrijeme korone maltene na sedmičnom nivou išao na to ozoniranje i nismo imali nikakav problem. Znači čak šta više, ozon je jedan od najboljih dezinfikatora. Jeste, ali kažu da ume da bude izuzetno štetan za ljudski organizam. U dozi. Zato što ljudski organizam umire od oksidacije. Jer mi stalno unosimo neke antioksidanse. Znači, mora se vrlo pažljivo sa ozonom. Naročito, mislim, naročito kada, videla, ne ste videli to možda, kao pa vam ubrizgavaju za podmlađivanje, pa kao se ozonski, ne znam šta, neki rastvori, ubrizgavaju krv. Se mislim, čovječ, To nisam radio. Ne, ti vjerovatno si sedeo u tom nekom... Jeste. Da, ali taj ozon, mislim, tu se oslobađaju neki slobodni radikali, O3, znači O2 je kiseonik, ozon je O3. Prema tome, kad uđe u ljudski organizam, ti slobodni radikali mogu da naprave i određene probleme. I tu treba zato biti vjerovatno oprezan i dobro se informisati. Ne verujte u sve što vidite na internetu, ne verujte u sve što ljudi reklamiraju. Apsolutno. Kako si ti došao do toga da izabereš pravu metodu? To je zaista najteže, čini mi se, jer ljudi izuzetno mnogo lutaju. I stalno lutaju, naročito kad imaju neku težu bolest i onda se uplaše ili veruju samo lekaru, ovom klasičnom, ili se prepuste svemu i svačemu. E kako biti, kako bih rekla, kako birati? Uvijek je to personalno na čovjeku. Ja nisam htio da dozvolim da sudbina moja bude da zavisi od onog što će neki lekar reći u suštini. Ja sam, ajde kažemo, uzeo nekoliko različitih tu mišljenja. I možda je to najveći problem. To jeste jedan od razloga zašto smo krenuli u ovu aplikaciju Medic Bookinga. Jeste upravo što u tim momentima ti ostaješ potpuno ranjiv. Ostaješ sam. Izbunjen. Ostaješ zbunjen i tada si sklon da veruješ svemu i svačemu. Tako je. Jedan od razloga zašto smo mi upravo ušli da nađemo je što takva, vi nemate mjesto gdje možete da se obratite i gdje možete da vidite šta je to sve što postoji. Mi smo 4,5 godine radili na razvoju aplikacije. Kako se zove? Medic Booking, jel? Zove se, da, platforma je medicbooking.com. Dobro. By Zepter. Mi smo, dakle, preko 40 medicinskih specijalizacija ima pokriveno, oko 9.500 medicinskih tretmana. 20 doktora su nam samo radili tretmane, dakle, ne samo koji su ovdje, već ja sam u samom procesu formiranja, dakle, prošao preko 300-400 klinika, razgovor sa doktorima. Tražili smo metode koje su specifične, koje nema, tako da recimo... Sad imamo, kad je reč recimo o najtežim onkološkim bolestima, imamo HIFU medical grupaciju koja je recimo je najveći proizvođač high intensity frequency ultrasound aparata koji ima preko 1000 bolnica u svijetu koje rade. Tih lekara, odnosno tih bolnica i tih tretmana nema u prostoru bivše Jugoslavije. Recimo sa Onkotermom smo također napravili dobru saradnju. Oni su, recimo, su veliki proizvođači aparata za hipertermiju i onkotermiju. Sad također još jedna, ajde kažem, onkotripsija, što je po meni negdje budućnost. Po meni negdje ono gdje ja vidim da medicina, dakle, ide u dobrom pravcu, jeste upravo ta ultrazvuk visokog intenziteta, lečenje sa ultrazvukom visokog intenziteta ili high intensity frequency ultrasound.
Tako da, recimo, pronašli smo metode, recimo, od, ne znam, krioablacije u liječenju tumora, od RFI ablacije, mikrovev ablacije, recimo u Latviji, Rigvir metode gdje se tumori leče sa različitim virusima uz također. Kolike su uspješnosti tih? Ja sam čula recimo svojevremeno da na Kubi imaju nenormalno veliku uspješnost u lečenju raznoraznih tumora. Pa imaju, ali ponovo vam kažem, uvijek je zavisni zavisi od stanja pacijenta, zavisi od stanja bolesti u kojoj je on fazi. Naravno da su mnogo veće, mnogo uspješnije su u početnoj fazi nego u terminalnim fazama. Ali ono što je sigurno dobro, a to je da sama aplikacija ljudima pruža mogućnost da pronađu ne u svom geografskom bližem okruženju. Mogu da pronađu sve ono što je najnovije, jer mi se aktivno bavimo pronalaženjem tih novih tretmana. I tako da ne samo tu, autoimune bolesti. Možda je negdje i najbitnija stvar da podignemo tu svijest, odnosno tu informaciju šta vi imate u svojoj okolini. Vi imate mnogo situacija da ljudi... Jeste stavili recimo na taj spisak travare? Ne. Zašto? Pa nisam, zato što... Recimo, ja sam čula, ne čuli ste za onog nekog iz Mostara travara koji pravite neke... Jel to nisu... Vi ste se baš fokusirali na lekare i na klinike, jel' tako? Mi smo se fokusirali na... Ne na pojedince. Ne, znate kako? Platforma je napravljena tako da de facto vi komunicirate direktno sa klinikom. Dakle, prostor na platformi je klinikine. Dakle, njeno vlasništvo ona sama uređuje i daje ono što ona treba da što ona želi da prikaže kao njenu najbolju stvar. Ono što je naša stvara jeste, to jeste da mi pacijenta upoznamo sa šta je to što sve može biti alternativa nečemu. Ako vam neko kaže da nema rješenja za neku bolest, da vi znate, da pogleda, da nas prepoznate kao mjesto gdje šta god da vam treba u medicini, vi imate na jednom mjestu. I sa strane edukacije i sa strane tehnike pronalaženja. I informacije. Informacije. Znači, platforma je naravno besplatna za korištenje. Ljudi mogu da se registruju na platformi i da prate neke novosti koje ćemo mi... I ajde kažemo kako šta izađe novo tehnike tu predstaviti. Možete da zakažete van radnog vremena u toku noći, možete da kontaktirate direktno sa bilo kojom bolnicom u regionu, pošto imamo različitost jezika, dakle bez obzira, vi možete da razgovarate sa doktorom iz Turske, on je na turskom, vi ste na našem jeziku. Tako dakle nismo vezani, sama bolest ne poznaje geografsko područje. Tako da ono čemu mi stremimo... Pa ni vaša platforma ne poznaje. Znači mi trenutno radimo 8 zemalja, s tim da nam je cilj, dakle, da, pošto smo deo grupacije Ceptera, Cepter radi u preko 40 zemalja, dakle, s jedne strane da imamo taj preventivni, tu prevenciju koju je Cepter sam sa svojim proizvodom nosi, a s druge strane da imate i post-efekat, odnosno da ono vrijeme koje niste imali vremena da vi posvetite prevenciji, imate i način kako da dođete do... Da dođete kasnije do boljih rezultata. Evo da uvedemo sljedeću gošću, može, ajde. Vi znate da ja volim sve da probam i znate da volim da probam naročito načine lečenja koji nisu baš isključivo i samo medikamenti. Čak i kad me glava boli, moram da vam priznam da izbegavam da pijem lekove, jer nekako imam, ne znam kako vi to, ali ili se povučem pa legnem malo da odspavam, ali zaista izbegavam lekove, jer nekako imam neku foru u glavi da ako pijem lekove stvorit ću neku vrstu rezistencije, neku vrstu navike, pa će prestati da deluju lekovi na mene, jer sam imala tih nekih primjera u svojoj okolini. I svojevremeno sam pronašla akupunkturu kao jednu od načina za lekove. Mogu da vam kažem da mi je puno pomogla, recimo da sam uspela da izlečim migrenozna neka onako stanja, čak jednom kad sam imala upalu pluća pomogla mi je akupunktura. Međutim, danas ćemo o tome da pričamo onako malo detaljnije iz ugla nekoga ko se time bavi. Molim se, veliki aplauz doktorku Danicu Cvetković. Dobar dan, Danice, izvolite. Dobrodošli. Jeste dobro? Izvolite, sedite. Vi ste doktor tradicionalne kineske medicine. Ja sam doktor, specijalista opšte medicine. Znači, ove kao naše, ove što mi poznajemo. Dobro. I socijalne pedijatrije. Onda radila sam sa decom 8 godina. Specijalista sam kineske medicine.
Banici, da, završila sam homeopatiju, rusku i nemačku školu. Jeste li vi ikad prestali da se školujete? Nisam, čak i ovom ozonu što ste malo pre govorili, ozon je veličanstvena stvar, samo je bitno da se dobro zna kako se daje, koliko se daje, da ne bude slobodnih radikala. Jel tako? Završila sam tu i nemačku i dve ruske škole, moskovsku i nižne novgorodsku. Jeste vi stizali nešto drugo u životu osim da učite i da čitate? Imam dvoje dece i unuka. I veoma sam srećna. Svaki čast. E ovako, zašto ste počeli da se interesujete za sve ove druge načine lečenja? Da li je zapravo istina da ljudi koji tragaju celog života smatraju, puno sam lekara upoznala u životu i neki su moji prijatelji kuće i tako dalje, i mnogi od njih koji su malo, kako bih rekla, osvešćeniji, malo širih shvatanja, su mi rekli, znaš, nemamo sve odgovore u klasičnoj, kako se zove, savremenoj medicini. Savremenoj, zapadnoj medicini. Tako je. Tačno je. Ja sam veoma rano, još za vreme studija, trenirala neke istočnjačke veštine, karate. Dobro. Onda sam gledala filmove Bruce Lee-a. Inače se Bruce Lee na kineskom zove Li Xiaolong, mali zmaj. Dobro. I onda sam videla lečenje moksom, akupunkturom, igle. Pročitala sam šta je bilo kod nas u zemlji od profesora Antonija Škokljeva i od zagrebačkog profesora Ferkovića, koja je bila literatura u našim knjižarama. Kasnije, kad sam završila medicinu i bila na onom lekarskom obaveznom stažu, nešto sam pomagala doktorima i za nagradu dobijem knjigu Sinergizam i antagonizam lekova. Tu se grdno pokajem što sam završila medicinu trenutno. Dobro. I uplašim. I onda sam se polako uz rad, otvorili su se kod nas kursevi akupunkture, bila su tri kursa po mjesec dana, Svetskog mira za razvoj. To je bilo dobro, to mi je dalo snagu i energiju da postoji još nešto. Nisam mogla uvijek ni da sagledam još start moga rada, ali sam završila i srednju medicinsku školu, tako da sam ipak imala neka znanja šta sve može ova naša zapadna medicina, koja zna da bude odlična, hirurgija, super, i ona je brza. Ali postoje neka hronična stanja gde treba potpomognuti, neka treba zajedno komplementirati ove medicine, pa sam čak zato učila i dalje ove druge stvari. Nekad nije dovoljna ni akupunktura, jer akupunktura sama, u stvari to je predivna metoda. Ona je preteča današnjih novih ovih aparata gde su frekvencije. Sama akupunkturna igla, ona osim onog dela koji ulazi u telo, ima gornji deo koji je jeste, koji je zavijen. U stvari, to je antena. To mi je jasno. Znači, vi kada... Ajde da objasnimo, to je kad sam bila na akupunkturi, pošto me stvarno zanimalo. Prvo, jedno je kratak jedan odgovor. Da li i vi kao i Srđan smatrate da samo čovek koji veruje u ono čime se leči može time da se izleči, ili akupunktura deluje bez obzira na to da li vi u to verujete ili ne? Vidite, to je jako dobro pitanje. Može da pomogne i kod male dece koje ne znate da li veruju ili ne veruju. To je sa homeopatijom isto. Međutim, šta je bitno? Bitno je da pacijent želi da mu se pomogne. Nekad on pasivno dođe pod uticajem porodice. Dovedu ga, privedu ga. Privedu ga, istina. On ne sarađuje dobro. Čak i nije disciplinovan u dolasku na tretmane kad treba. I tu je jako, postoji tu taj Bioring test koji odmah možete da ispitate da li taj pacijent želi da mu se pomogne ili ne želi. Šta je drugo? Drugo je malo razlika između medicine, lečenja akupunkturom kod nas i u Kini. E, u čemu je razlika? Razlika je što tamo doktori daju, tamo sam provjela 4 godine na studiju. Jel govorite kineski? Prošla sam jezik, ovdje sam išla redovno na fakultet godinu dana privatno. Otišla sam tamo, znanje je bilo siromašno, pa sam tamo upisala fakultet
i učila vredno i u godine završila 2 godine i dobila stipendiju kineske vlade. Jel govorite kineski? Govorim kineski. Stvarno? Zemljang, nišu pjolijang. Da, ne znam što znači, znam samo da kažem sjeće. Vi ste jako lepi danas. Da, znam samo da kažem sjeće. I sajđe. Hvala, da. I znam da kažem njihao. I kad sam putovala u Peking, malo sam učila ono kineski, pa nešto ima brojevi, ali sam zaboravila sve, mnogo je teško. Je sad ta razlika. U čemu je razlika između lečenja, kako Kinezi pristupaju akupunkturi, a kako naši lekari? Kineski lekari daju veliki optimizam. Što mi ovde, ne, jer većina akupunkture radi privatno. Znači, ako daš mnogo optimizma, znači ti mu tamo i utičeš na taj finansijski deo. Dobro. Pa sam ja pobornik, evo pod moje stare dane, da akupunktura uđe zvanično u dom zdravlja, gde ćete stvarno moći i svojim optimizmom... Od socijalnog, što kažu ovaj, da se doplaći. Tako je, optimizmom da pomognete pacijentu. I pod dva, doktor mora da bude zdrav. Ako je njemu neki organ bolestan, on ne može da leči pacijenta s tim problemom. Pa vi vidite. E sad ovako, kad sam bila na akupunkturi, sad ti vi tu nešto legnete. U stvari, ja sam bila ono, kako se to zove kad se u ruke... A dobro, vi ste bili na toj koreanskoj. Suđok, jel se suđok to zove? Suđok, to je koreanska. To je koreanska, da. Sa moksom je isto to. Ali je vrlo interesantno da zapravo na rukama postoje sve te tačke kao i na telu, jel tako? I na stopalima, jel sam u pravu? I na uhu. I na uhu, dobro, to je to. Sve organizam je. E sad... Ono što je bilo meni zanimljivo jeste da ta iglica, stvarno ste videli kako izgleda izbliza iglica, to nije samo neka obična, ne možete staviti ovu iglu za šivenje da radite akupunkturu, ne može. Znači, postoji, znači, iglica i dole ima taj oštar deo koji se bode u, i onda ovde negde ima to kao mali federčić i gore ima neka kuglica. Bukvalno izgleda kao antena za automobil, za televizor, samo minijaturna. I suština je da ta, kada vi pogodite tačno mesto, znači akupresurno, odnosno akupunkturno, iz okoline, iz onoga što nas okružuje, ta antena skuplja energiju i popravlja vam u vašem organizmu ono što ne valja. Jel sam ja to tako dobro razumela? Pa da kažemo iz okoline, sve sa neba dolazi. Ok, šta ako imamo sada tu u tom prostoru nekoga sa ekstremno lošom energijom? Pa ako neko ima ekstremno, a jako je blizu, može da deluje. Ili još ako hoće nešto da deluje, može i da ne deluje ako neće. Znači, vrlo treba biti oprezan i kada se odlazi na akupunkturu, odnosno na akupresuru, jel tako? Presudno je energija sa neba. Vidite, kad je oblačno, svi mi se, naročito stariji, mladi i ne osete, mi se osjećamo loše. Nemamo dobar... Ja se osjećam super. Meni kad duva i kad je hladno, ja nikad bolje. I kad je toplo. Mene stalno pitaju moje drugarice, kako možeš da pevaš i da budeš srećena rano ujutru kad ideš na trening? Vidi kako je. Ja se mislim, što da ne budem, ne mogu na to da utiču. Svako jutro je dobro. Svako jutro je dobro. Čim sam se probudila i ništa me ne boli, glavi na ramenima, sve je dobro. Jesi bio nekad na akupunkturi, Srki? Jesam. I? Pa smo pričali napre. Jel ti pomoglo? Meni godi. U suštini, sve procedure koje rade na deblokiranju energetskih kanala. I meridijana, i čakri, i tako dalje. Po meni su mnogo značajne u isceljenju. Ja se sećam da je nama naš taj gospodin koji nam je pomagao s uđak medicinom, postoje čak način i da samim sebi pomognete. Pošto ta moksa, ne znam, ste čuli za moksu? To je trava, crni pelen. Da, to je mešavina trava u stvari. Ima 16 vrsta trava uglavnom. Tako je, i to izgleda ovako kao olovčica jedna. U stiku. Izgleda kao olovčica, ona se upali i gori kao cigareta, lagano stvara žar. I onda vi tom moksom, pošto ona ispušta iz sebe ogromnu količinu energije koju je skupila, jel tako, iz tih etarskih ulja koje se nalaze u tim, i onda vi to malo grejete, ta neka mesta, i zaista, recimo, to mi je pomagalo kad smo dobili temperaturu ili kada smo bili jako bolesni. To nam je podizalo energetski nivo. Znači, je li vi to takođe prenosite svojim pacijentima? Da, radi, samo i tu čovek da je oprezen, jer postoje principi jina i janga. Tako je.
kad je u yin stanju, kad je groznica, to treba raditi. Dobro. Kad je u jako yang, kad je preovladao yang, kad ima visoku temperaturu, onda se ne radi. Stvarno. Onda treba uzimati nešto što će da nas raskladi, obloge. Mm-hmm. A kad imamo groznicu, moramo se ukriti onda. Ne treba se u tom trenutku rasklađivati. Onda Aha. se grejati, može moksa. A znači postojati, evo Kako vidiš, da, Radomir postoji, je pogrešno da li, Najvažnije je ravnoteža yin i yanga. Kada su ravnoteži, mi smo zdravi. Postoji tu još teorija, poteorija, pet elemenata. Mm-hmm. Svaki organ je smešten u elementu, drvetu je jetra, srce u vatri, bubreg je u vodi, pluća su metal. I sve je vezano i za slezina i želudac u zemlja. I za sve tih pet elemenata postoje i naše emocije koje su vezane. Neke I emocije treba da su u ravnoteži. Naprimjer, radost, odlična emocija. Dobro. I ona popravlja cirkulaciju. Ali ako je preterana radost, čak ona može da dođe Toksično. Do stagnacije, cirkulacije da dođe do infarkta. Kao i žalost. Pa se vi radujte. Znači, ne, može da se radujte se, ali ništa preterano. Da, ja mislim da u kineskoj medicini, koliko sam ja to shvatila, ono što sam si formisala, to je ne da je površno, odnosno ono što vi znate, to nema veze, ali ono kako sam ja shvatila da je važna je sredina. Sve što je u bilo kojoj vrsti ekstrema nije zdravo Tako. I nije dobro. Čak i ishrani u svakom polju, čak ni preterani sport, osim postoji ljudi koji su stvarno izuzetni, ali ih prate timovi njihovo zdravstveno stanje. Tako je. I koliko ja znam, svi ti sportisti isto imaju svoje lekare alternativne. Ili poslije imaju probleme ligamenata, sportisti u futbalu. Kako se zovu one kuglice? Ono to što su čaše ventuze. Ventuze, Na kineskom se zovu bagua. A šta to znači? Šta se time radi? E, vidite, te čaše su fantastične. One, pošto znate već da postoje meridijane, svaki organ proizvodi energiju, oni tačno putuju bez greške pravcem, osim ako je bila povreda, prelom. To se sve može dokazati i izmerno je. E sad, te čaše, šta one rade? Gde je veliki zastoj, gde mi ne možemo sve akupunkturom da... Neka povreda, neka... Ili zastoj u tim kanalima gde akupunktura ne može brzo da probije protok. Mi akupunkturom šta radimo? Stavljamo na odgovarajuće tačke da popravimo protok u tom meridijanu. Onda mi stavljamo te čaše kako bismo popravili protok energetski. Šta još? Mi tim čašama možemo i zapaljenje, ako je u nekom organu, da smanjimo tako što ćemo otvoriti da izlazi krv i sa tim čašama izvadimo jedan mililitar dva krvi i smanjimo zapaljenje i pacijent ustaje oporavljen. A, pa vi reci. Vidi kako se oni ovdje, a ne bi vam oni da... Meni je recimo naš lekar rekao kada imamo povišen pritisak, ne znam da li to znate, kada imate, kada osjećate ono pištanje u ušima, kada osjećate da vam je pritisak visok, bukvalno kao kad vadite krv, pecnete se ovako ovdje i pustite dve kapi krvi i sve legne na svoje mesto. Probala radi. To su tačke basije. Ne zezam se uopšte. Zovu se basije tačke na vrhovima prsti. Baš tamo gde vade krva, ali minja svim prstima. Kada je visoka temperatura, treba svaku da bosnemo. Može i obična šivatka, naravno da se na plamenu steriliše, da bude čista. Da se pusti po kap krvi i bude lakše. Što se tiče pritiska, najvažnije je ovako, na ovom delu uha pusti se po 9 kapi, nekad i 18 kapi krvi. I šta, ako je još neko tu, ako ste dobili pritisak na nervnoj bazi... Izbacite ga napolje! ne. Neka dođe sa leđa i da vas po ramenima, evo je samo sprednje, da vas jako udari, da siđe vaša energija naniže. Eto, i to ko bude umešan da uradi dobro intenzivno. Da, vi vidite koliko je to... E sada, ja idem da dovedem još jednog gosta. Jeste probali nekad jogu?
Jeste probali nekad to malo? Nije to uopšte lagano. Izgleda kao nešto, sad kao tune. Ja sam se, Boga mi, dobro zadisala u dobrom sam treningu. E sad, zašto vas to pitam? Zato što kažu da je joga jedan od načina da izlečite svoje telo, da pustite energiju, da prolazi kroz vaše telo baš onako kako treba. Kad kažem joga, vidim sada da postoje neke razne. O tome ćemo imati tek temu zašto joga nije u skladu sa ortodoksnim verskim učenjem, ali nećemo da idemo sada tamo. Pričamo o tome da tom vrstom istezanja i položaja tela vi puštate pravilno vašu energiju da teče kroz vaše telo. Ja bih sada pozvala jednog izrazito muževog muškarca da dođe ovde danas. Stefan Zdravković, izvoli Stefane. I kako mi je lep gost. Koliko si... Ovde dođe da budeš u svetu. Pogledajte kako je lep ovaj mladić. Izgleda kao onaj lumberjack muškarac iz spotova. U stvari, gledala sam malo, potpuno izgledaš onako, kako bih rekla, egzotično. Strašno si egzotičan. Jesi ti Vranjanac? Vranjanac, da. Jesi ti princ iz Vranja? Od. Od Vranja. A zašto princ od Vranja? Pa... Jel se kaže princ od Vranja ili princ od Vranje? Pa ja kažem princ od Vranja. Sad gde je istina, naći ćemo se negdje na sredini. Ali govorili smo da izgledam kao prinčevi iz Disneyjih bajki. I onda smo napravili nekakvu foru od svega toga i dan danas je ostalo princ od Vranja. Princ od Vranje. Izvoli, sedi, molim te. Dobro. E sad ovako, da krenemo od onoga što je u ovom trenutku za tebe najvažnije, pa ćemo da onda ispoštujemo temu. Kada je prvo polufinalno veče za novi izbor za pesme Eurovizije? 1. marta, odabran sam da nastupam pod rednim brojem 5. Dobro, 5. Tako da, da. 5, ne kaže se. Ali vi znate kad dođe Nišlije ili Vranjanac, on će kaže uradi mi 5 skleka, a ne 5. Dobro, da, ja imam sa 5 i sa 6 imam isti problem. Ali živiš u Beogradu ili si još uvijek u Vranju? U Beogradu sam od 2002. Jel da, šta radiš ovdje, čime se baviš? Predajem norveški jezik, dugo sam se bavio karateom, bio sam prvak države i pevam. Sviram gitaru, bubnjujem. Verujem da sve gledateljke koje trenutno gledaju pitaju se da li imaš devojku. Nema veze da te ja naučim kao neko koji... Koliko imaš godina? 29. E, ja sam tačno toliko na estradi. Znači, rodio si se kad sam ja počela da pevam. Neka te niko ne ubeđuje da ne smeš da kažeš da imaš ribu. Kad kažeš da imaš ribu ili da imaš devojku, 100% ti je zagarantovano da ćeš više ribe, da te saleću, da te prate, da znaš to. Ja se isto time vodim, ali isto tako i da ne bih dobio batine. Dobro, ali ti jaka devojka? Pa više od mene, možemo da kažemo da je jaka. Jaka je, ali sportiskinja i ona? Jeste, ona odbojku trenirala i prilično je dobre genetike, tako da sportom se bavila, atletiku je trenirala i svašta nešto. Divno. Znači, zauzet je trt mrt. Ali nema veze, nema to nikakve veze. Ko ti je pisao pesmu? Pesmu je pisao kompozitor Dušan Bačić. Moj drug. Da. Vi ste imali divnu sradnju i stvarno mi je čast što sam i danas gost. Pored njega aranžman je radio producent Dejan Nikolić. Tako da ti je bilo zabavno dok si snimali? Još uvijek mi je zabavno. Od kako sam ih upoznao, nije prestalo da mi bude zabavno. Tako da stvarno imam sreću što sarađujem sa njima, pored toga što su vrsni muzičari, profesionalci, divni su ljudi. I vrlo mi je prijatno da... Imaš sreću veliku da si prvo na njih nabazao. Samo ti kažem da nisi na neke druge prevarante, jer mislim, ne bih ti baš svakoga preporučila. Ti si se bavio jogom, je li tako? Bavio sam se jogom, neko vreme bavio sam se, do joge sam došao preko karatea, pa sam preko joge došao i do meditacije, tako da svašta nešto je tu bilo uzročno, posljedično kako je do čega dolazilo, ali da, jedna od veština koja mi je doprinjala tome da danas budem tu gde jesam mentalno, pre svega jeste joga. Šta je tačno i na koji način je joga lek? Jer i doktorka je isto trenirala karate pa je došla do saznanja o nekim drugim načinima lečenja, ne samo ove savremene zapadne medicine. Zašto si počeo da se baviš jogom i kako joga tačno može svakome od nas da pomogne? Mislim, dobro bre, Emilija, nemoj da mi šapućeš, molim te, znam da ti je ovo školski drug, pusti me da ja pričam s njim sada. Dakle, inače, Emilija, moja urednica, je njegova školska drugarica, bila je egzaltirana što će doći njoj školski drugar. Zašto si počeo da se baviš jogom? Duga priča, ukratko, ja sam se karateom bavio dugo i kako me uhvatio pubertet, krenuo sam da se bavim muzikom. U tom negde periodu počeo sam da osjećam anksioznost i u tom periodu nije postojalo mnogo mojih vršnjaka sa kojima se mogu da pričam na tu temu i kada sam se konsultovao sa starim ljudima i porodičnim prijateljima, jedna od prvih preporuka je bila da probam jogu.
Tako da joga je u mnogome doprinela da se ja psihološki, psihički stabilizujem i da osvestim svoje biće na mnogo nivoa, pre svega kroz fokus i kroz disanje i kroz aktivan pokret. Tako da koliko god da joga deluje bezazleno i lako na prvi pogled, mislim da su svi ti potezi prefinjeni i da je jako veliki fokus potreban da čovjek ostane smiren i aktivno prisutan u izvođenju svake sekunde toga. Kojim si se jogom konkretno bavio? Pošto znam da ima mnogo vrste joge, aškani, ne znam kako se zove, kundalini i tako dalje. Kažu da kod kundalini joge je vrlo bitno ko te vodi, je li tako? Zato što je kundalini joga koncentrisana na prvu čakru koja se otvara i ako je loš jogi, može stvarno svašta da ti ubaci u sistem. Prema tome, kojim si se ti konkretno jogom bavio? Iskreno rečeno, ne znam. Meni u tom trenutku to nije bilo bitno. Meni je bilo bitno da imam nekakvu rutinu, nekakvu veštinu i nešto će mi pomoći da sebe bolje upoznam. Na početku smo imali izvođenje raznih tih asani i na kraju smo imali nešto što sam ja u tom trenutku doživljavao kao meditaciju, što u suštini jeste jedan vid meditacije kada bismo legli, pokrili se i pokušali da pratimo vođenu meditaciju praktično jogija, tako da ono što je meni najznačajnije bilo kod joge, što me uvelo u taj istočnički način razmišljanja i neke njihove druge veštine i rutine, između ostalog meditacija je nešto što je deo moje svakodnevne rutine. Kako meditiraš tačno? Ako mogu to da te pitam, mislim, nije to nikakva tajna. Ima raznih načina. Ja sam bila na onome, kako se ono, transcendentalnoj meditaciji. To ne radi ništa, da vam kažem. Da, moram da se ogradim, dakle, ja sve te stvari koje radim, radim isključivo na intuitivnom nivou, tako da većina tih stvari... Ok, znači postoji neka tvoja fora kako ti to radiš. Ne mogu da kažem da je moja fora. Bili smo na seminaru, Jan Esman se zove danac koji je prosvetljen čovjek i dolazio je tu nekoliko navrata. Mislim da se organizacija zove Nova svest koja ga je tu dovela, tako da sam jedne godine sa bratom otišao tamo i dobili smo mantru koja se zove Hong So. Dobro. I svodi se na to da kroz aktivno disanje iz kičme zamišljamo kako se ka temenu provlači bela svetlost dok izgovaramo Hong i kako se spuštam izgovaramo So. Ono što je poenta te konkretne meditacije jeste navodno čišćenje svih tih čakri. Tako da sam ja to na intuitivnom nivou doživio kao neku vrstu odžačara energetskog. Jel osjećaš stvarno objektivnu promenu u svom telu, u svom duhu, tvoje misli da li su koncentrisanije? Definitivno da jesu. Ono što je meni najveća lekcija svega toga bilo jeste da naučim da ne očekujem. Zato što kad smo krenuli da meditiram u svemu tome, ja još kao klinac kad sam počeo time da se bavim, čuo sam od raznih ljudi, doživit ćeš to, kada ti se desi to, onda ćeš tek da doživiš to i to. Tako da, meni je probitno to bila neka borba s egom da ću ja sad uspjeti da pobedim sebe, da kad dođem do nekog stanja da sam uspeo i da ne postoji dalje. Tako da u jednom momentu sam samo naučio da se prepuštam svim tim stvarima i mislim da u momentu kad sam se prepustio energiji, da su postepeno počeli da mi se rešavaju neke stvari u životu. Bilo da su fizičke ili neke životne okolnosti, neke moje vizualizacije koje su se dešavale u tim nekim trenucima i svesno i podsvesno. Imao mi letino stvari koje sam ja imao u glavi, ali nikada nisam uspio da vizualizujem tu sliku, prosto je postojalo tu i s vremenom između ostalog i saradnje sa Dušanom Bačićem i sve to što mi se sada dešava. Jesi li vizualizovao da ćeš se takmičiš na izboru za pesmu Eurovizije? Jesam, apsolutno. Evo vidiš kako se želje ostvaruju. Pa ja verujem u to. Kako si rekao, broj pet? Broj pet, da. Nemo da neko ne bi glasao, znači... 20 puta. Da, da. Srki, jesi bio na jogi? Jesi probao jogu? Jesam. Bio si u Indiji, koliko sam jesam. I kao i Stefan, jel? Da. Također, meni transcendentalna meditacija, nisam sebe vidio kroz to. Ja sam također napravio jedan sebi drugačiji protokol koji mi je mnogo više radio i jedan od načina, jedan od posljedica svega toga jeste bio taj out of body experience. Kako to izgleda, molim ti mi objasni?
Pa ja sam... I čemu tačno služi? Imala sam ovde ljude koji su imali to, taj out-of-body experience. Pa ja ću ti reći ovako. Odnosno, bave se tom nekom... Meni je u tim momentima, recimo, ja sam vizualizovao, ajde kažem, sedeli smo u Lotus, otprilike je jedan energetski vrtlo koji me puni od krunske čakre prema dole, prema... Sakralnoj čakli. Sakralnoj čakli, jeste. I jednog momenta, dakle, kada osjetite da se tijelo napunilo energijom, ja vizualizujem, dakle, da obrišem granice tijela i samo se pustim. Ja sam toliko ušao u rutinu bio da jednog momenta se desio taj, ja kažem, i blesak i ovo, nisam znao šta mi se desilo uopšte u tom momentu. Tako da, potpuno jedno drugačije... Je li to malo onako strašno? Pa u tom momentu... Jesi se uplašio? U tom momentu je bio strašno, izuzetno strašno. Jesam se uplašio, naravno, zato što prvi put se srećeš sa takvom pojavom. Do tad nisam imao tih... Nisam imao tih vizijenih senzacija, jesam. Međutim, kasnije sam ušao u tu tehniku i kasnije je postalo prirodno. A meni je meditacija također jedna od mnogo bitnih stvari u životu. Iako, hajde kažemo, prirodno mi nismo naslonjeni na istočnjačke filozofije. E, to je moje sljedeće pitanje, da. Ali ja moram iskreno biti, meni je recimo teorija reinkarnacije. I uopšte njihovo poimanje shvatanje života, dolazak u ovo tijelo. Bliski je. Mnogo bliski. Naravno, ja sam neko koja je izuzetno vjerujući i mislim da stvarno... Odmah da razgraničimo, mislim da to mislite i mi. Svi mislimo, vera i religija nisu... Ne ide znak jednakosti između vere i religije. Mislim, bar u mojoj nekoj... Slažem se s tobom potpuno. Dakle, ja sam neko ko zaista smatra da je ovo mnogo više od života. I da je ovo jedan od aspekata samo ovo naš boravak u ovom tijelu. Tako da imao sam tu priliku da osjetim tu neku drugu stranu. I jedan od razloga zašto smo ušli u upravljanje ove aplikacije je upravo zato što sam osjetio potrebu da treba da napravimo mjesto gdje ljudima se može pomoći, gdje se može dati neka informacija koju vi imate. I mislim da mi je ta informacija s razlogom data. Ta količina klinika koje su nas kontaktirali, koje smo mi kontaktirali. Mislim da je upravo u tome bit, dakle, da ta informacija dođe do nekog kad mu treba. Tako je. Kad mu treba u određenom momentu. Mi nismo ti koji, ćemo reći, koristite ovu informaciju. Ali ponudite pa ljudi sami nekako pronađu, ja? Ali date im alternativu da oni pronađu ono što je po njima najlogičnije, najrealnije. I što najviše veruju. I vraćamo se ponovno na to. Mislim da je mnogo bitna vera u izlečenje. I bitna je energija čovjeka koji ti to radi. Zato je jedan od budućih stvari koje ćemo sada raditi na našoj platformi. Sve te naše partner klinike koje imamo, želimo da snimimo, da ih prikažemo pacijentima, da prikažemo energiju doktora i ljudi, da razbijemo taj tabu između njih. Jer mislim da je mnogo bitno, čovjek se uvijek veže i za energiju tog doktora i za... Pa i za ove kad idete kod običnog lekara opšte prakse ili neko vam se sviđa ili on se ne sviđa, pa tražite dalje. To je logično. Pa mislim da su te emocije upravo nešto što ljudima daju poticaj za izlečenje i daju vjeru da će nešto biti ili neće. Naravno, vjera nije uvijek jedina i prevashodna, ali mislim da je veliki deo u samom izlečenju. Da, ono što imamo u nama. Doktorka, ja nekako imam utisak i vjeru u to da ovo nije samo krv, meso i kosti, da smo mi mnogo više od toga. Najjače tu je duša. Duša može da vuče i bolesno telo. Tako je. A zdravo telo ne može baš bolesnu dušu odmah ispadati kao karika. A, devojka. Apsolutno ispravno. Ali šta je najvažnije? Uskladiti dušu i telo. E, kako to raditi? Pa još od vaspitanja iz porodice. Mi svi roditelji želimo da su naša deca najlepša, princeze, najbolja, najbrža, najuspešnija, najbolji đaci. Moramo proceniti mogućnosti i svako dete za nešto sposobno. I u tom delu gurati, izgrađivati svoje dete. Da, ne praviti mu opterećenje i očekivanja, što bi rekao. I da se dete plaši sada koje je dobilo lošu ocenu, pa čak deca ne znaju sve da povežu, čak su sklona i da prekinu svoj život iz straha šta će reći roditelj. Ili se jako muče.
Tako za sve roditelje, mislim ovi mladi roditelji sada počinju to da shvataju, više čitaju, više se bave time. Nije to da se sad deca samo podrazumevaju. Deca ima ih malo i postaju bitniji i za porodice i za društvo. Eto što se tiče toga. Akupunktura? Koliko je akupunktura i u kojim... Ja se sećam da sam imala poznanicu koja je imala alergiju na anesteziju, na primjer. Nije mogla ništa da radi sa anestezijom i išla je na neku ozbiljnu operaciju i sa njom je išla doktorka akupunkturolog da je anestezira bez anestezije. Znači, radili su ozbiljnu intervenciju pod njenim nadzorom, odnosno pod njenom vođom. Kinezi čak radi operacije na mozgu samo akupunkturnom anestezijom. Srećom ne živim u Kini. Malo mi je to, Pacijent pije sok za to vreme. Stvarno? Da, otvorena lobanja. To mi liči na onaj film, onaj Hannibal ili kako veče. No. Ja više volim to malo zaspim da ne čujem. Mislim, zamislite, čujete taj zvuk. To se reče... Tačno, mislim, jezivo. Ali dobro, Kinezi svašta mogu i svašta mogu da izdrže i to je sasvim u redu. Meni je ovde potpuno okej da legnem, da mi stave ono, da mi izbroje do tri i da sam gotova. Da, odmorite malo. Da li može nama, doktorka, recimo, gospođama, da pomogne akupunktura ako hoćemo da smanjimo telesnu težinu? Vidite, nije samo zavisno. Akupunktura jeste, može da smanji apetit i da ubrza metabolizam. Dobro. To je u nijansama usput. Moramo da se pitamo prvo zašto smo mi puni. Ne krećemo se dovoljno, ne potrošimo, unesemo više nego što. Tako je. Znači, ne može ili stalno da budete na akupunkturi. A ima ono, videla sam to, nosila je ovako uvetu iglicu, pa preko zale... Ma to je jezivo. Nije jezivo. Ne, čovjek mora da... Ne mislim da je jezivo kako izgleda, nego čovjek mora da kontroliše svoje potrebe. Ali osnova je to, znači, fizička aktivnost. Moramo preći da... Po 3 kilometra bar, ali od 3 do 5, ako ne svaki dan, bar drugi dan. Znači, mora tog da postoji cirkulacija. Onda, ishrana. Moramo imati obrok, 3 obroka. Sad se svodi na 1, ali i tako obilan da poklopi 6 obroka. Tako da moramo tu malo, kao jednom sam jeo. Ali šta, kako, koliko? Unos tečnosti, unos voća. Jeste li za ili protiv suplemenata ovih koji se kupuju u apoteci? Pa znate šta, to je već preterano, to je ušlo u neki biznis. Ja sam za vitamin D. Dobro. Ali zar nije vitamin D, mislim, sunce? Ako se dovoljno izlažemo suncu, ne treba nam ništa da pijemo. Ali ako neko se ne izlaže dovoljno suncu, međutim... I nek se izlaže suncu. Nek se izlaže ili je neko vezan za postelju, pa ne može da se izlaže suncu. Onda mora, znači, vitamin C svakako, jer postoje račun, 50. godina prošlog veka, na primjer, za 70% je više kupus imao vitamin C nego danas. Zato što je ovo već mega hrana. GMO, da. GMO, tako da moramo da, znači, ipak to unesemo. Sve ovo drugo, pravda, eventualno, moramo unositi, na primjer, i žitarice, i sušeno voće i koštunjevo voće, ako hoćemo i cinki i sve ostalo. Ako baš to ne jedemo, moramo se malo tim cinkom, naročito koji ima problem sa štitnom žlezdom. A ostalo ništa, molim vas, ostalo je stvarno preterano, preskupo, a nekorisno. Bolje idite, kupite svaki dan kilogram jabuka, jedan dan kilogram naranđi za celu porodicu. Ma tako je, slažem se. Stefane, je li tebe muzika leči? Znaš, retko kad pričamo, uglavnom pričamo o medicini, raznim vrstama medicine, ali ljudi zaboravljaju da je emocija jedna od najjačih lekova, a boga mi i jedna od najjačih okidača za raznorazne bolesti. Jeste, leči me. Ono što mi trenutno pada na pamet kao način na kojem me muzika leči jeste plakanje. I ja... Voliš depresivnu muziku? Pa, to zavisi od raspoloženja, ali između ostalog volim i depresivnu, melanholičnu muziku, da. Ima prosto, nije nužno depresivna muzika koja me rasplače u tom smislu. Prosto, kada pogledam neki nastup i kada vidim da ljudi žive to punim žarom i da rade to strastveno i da stvarno vole, da su iskreni u tome, ume često da me pogodi taj nastup i da krenem da jecam, doslovno. I to je nešto što smatram najvećim lekom kod muzike. Verujem da svako ima drugačije neke okidače, da muzika svakog dela je drugačije. To su suze radosnice.
prelepo, ja iskreno pokušam da... Ne mogu da forsiram takve stvari. Da, to se desi ili se ne desi? To se desi ili se ne desi, da. Ima neke situacije u životu gde bi neko bio sklonio plakanju. Naprimjer, ja možda nisam takav, pa ljudima delujem da sam zatvoreniji. Ali definitivno kada ostanem sam u četiri zida i kada slušam tako neku muziku, prosto sav taj akumuliran, verovatno, i stres i gumiletinu, neke možda i negativne energije koje sam upio tokom dana, doslovno samo ispliva iz mene u tom momentu i ostanem nemoćan. Šta je to tvoj muzički ukus da to ti na playlisti u kolima ili kod kuće kada dođeš? Baš je šarenoliko. Doslovno, ja sam kao dete dobio disk gde je bila između ostalog i vaša. Dobro, toliko imam to. Mislim, hoće da kaže kako sam jedna starija gospođa. U redu je, Stefan. Ok, znači slušaš domaću pop muziku. Slušam domaću pop muziku, slušam rock. Jedan od mojih omiljenih bendova je bio Pearl Jam i danas je Pink. Znala sam Stefane kad sam te videla da slušaš Pearl Jam. Da, pa... To je ti omiljena pesma. Jeremy mi je bila prva omiljena, ali recimo danas pesma koju ima da me rasplače Nothing Man. Tako su ove stvari. Tako da njihov opus je recimo nešto što ume da me dotakne. Slušao Nirvanu? Da. Dobro, dalje. Od Grunge. Jesi slušao Audioslave i Soundgarden? Da, kako ne, Chris Cornell mi je jedan ovaj... Super stvar kod tih bendova, pored toga što imaju fantastičnu muziku i energija je iskrena u svemu tome, što su ti frontmeni, ljudi koji su predstavljali tu Grunge eru, imali šta da kažu. Bili su prilično obrazovani ljudi i mislim da su bili prilično osvešteni u tom smislu. Mislim da pored muzike koja je tada bila aktualna, kad kažu danas fali opet te muzike, nije nužno da fali i takva muzika, mislim da fali takvi ljudi koji mogu da inspirišu ljude na neke stvari. Ne, mislim da fali muzika koja nije samo konzumentska. Čini mi se da ono što... Ja nekako imam utisak, evo sad svo troje, razmislite o tome, da vremena u kojima sada živimo su poprilično bez sadržaja. Sve što gledamo oko nas, sve što nas okružuje, je dosta onako nesadržajno, površno... Bečak je besmisleno često. Ljudi bulje u telefone gde im samo prolaze neke informacije koje se retko kad zadrže. Ono što mislim da je važno, to je da i kako to uopšte raditi, evo za vas pitanje, kad već pričamo o tome šta je sve lek, kako biti selektivan u tome kakvu energiju upijaš, šta gledaš, šta ostavlja na tebe utisak. Mislim, ja se zaista trudim, ja sam svesna toga da sam strašno osjetljiva i ja nemam na telefonu ni jedan portal do, ni jedan do. Ja uopšte ne čitam novine, ne gledam televiziju, gledam samo filmove i serije to koje ja i gledam spotove, MTV, odnosno koncerte i to, ali kako birati i da li mislite da je to važnost danas za mentalno zdravlje? Ajde prvo tebe, pošto si ti muzičar. Mislim da je i suviše važno da ljudi odaberu sadržaj, ali mislim da je vrlo lako upasti u zamku današnjice i brzinu života i da mislim da postoji, da treba da postoji nekakva rutina koja će nas vraćati na ta neka fabrička podešavanja da bismo uspeli da se uvek setimo, aha, ok, radimo ovo što ne treba, ovo nije dobro za mene. Meni je recimo jedna od metoda koja pomaže za tako nešto i Wim Hof metoda koja... Disanje i hladan tuš. Ok, dobro, znam što je Wim Hof, moj muž to redovno praktikuje. Upropasti me uveče kad legne pored mene pa krene onaj dragon breath i to, brate moji. Mislim, to je genijalna stvar. Jeste, sjajna je. Jeste probali, znate što je Wim Hof disanje? To je jedna specijalna tehnika disanja gde intenzivno pratite instrukcije, dišete, dišete, dišete duboko s tim što punite, to mi pevači lakše nam je to da razumemo, da punite svoj aparat za disanje, ne samo ovako kad dišete, to nije dobro, kada dišete mora da vam se grudni koš širi, e tako punite i onda u jednom trenutku samo prestanete da dišete, zadržite vazduh i stvarno možete 2 minuta bez vazduha, a da pri tom osjećate kako vam trnu ruke, kao milijardu iglica, mislim svako ima drugačije senzacije, ja imam takve i to je recimo fantastično za povišen pritisak, stres, šta još? Loše misli. Oslobađanje od viška energije. Tako je. Tako je. A svi imamo višak energije i ako mislimo da nemamo. I ako ste često se osjećali... Čak smo umorni i mislimo da smo umorni. U stvari, nas naša neka emocija koja se podigla kortizolom iz nadbubrega i naše loše misli ili kad smo tužni, mi se osjećamo slomljeno. U stvari, mi imamo energiju koja bije nas. Postoje 7 spoljašnjih faktora, hladnoća, vruć, toplota,
vlaga, vrućina, koji su opasni po nas. Mi se od toga možemo izolovati, skloniti. Međutim, postoji naših 6 emocija koje mogu da budu mnogo tragičnije nego svi ovi spoljašnji faktori. Žalost nam upropašćava pluća, strah, bubreg. Mada može strah da bude i simptom da je bubreg u deficitu energije. Ta radost je jako dobra, ali smo rekli ako je preterena. Tako da moramo mnogo razmišljenja šteti našoj slezini. Ako baš mnogo nešto razmišljamo, bijemo bitku sa nečem što nismo sposobni ili ako su nam neke emocije neostvarene, želje, mnogo smo ambiciozni, strada naša jetra. Ona onda neće slati energiju kako treba transverzalno i naniže, nego ona šalje energiju u glavu, pa nas boli glava. Šalje u štitnu žlezdu, ošteti nam štitnu žlezdu. Šalje u oko višak energije, mi počnemo da ne vidimo dobro. Tako da moramo voditi računa, znači, i o našim željama i o našim sposobnostima sami, naročito ako smo već ostvareni ljudi. Danice, ja da vam kažem nešto, lako vama, vi ste, govorite kineski, bili ste u Kini. Kako jedan običan čovek u Srbiji da se malo bolje informiše vezano za tradicionalnu kinesku medicinu? Za tradicionalnu kinesku može da se čita, može da se nabavi, dobro, sad svi preko tih mobilnih, ali htela sam da kažem, preko tih mobilnih može mnogo vremena da se potroši i na YouTube-u i sve, a da se mnogo, mnogo bolje uopšte da bi mi bili, apropo malo pre što smo razgovarali, kako čovek da sebe nađe. Može čak i ako nije u muzici, nije u sportu, ima naravno svoju profesiju, ali čitanje knjiga, ali baš da drži knjigu i da je on sam sa tom knjigom. Ne moraju sve strane autore, može i Meša Selimović, može i Iva Andrić, priče. Jednostavno, i nešto što smo čitali u mladosti i detinjstvu, sada se to doživljava čak možda i jače i bolje, jer smo već i proživjeli neki deo života. Znači, samo to čitanje, kada ste vi i knjiga, čovek se onda i presabere, čovek onda spozna, otvore mu se engrami u glavi, čak i za neke druge stvari koje nisu vezane konkretno ni za šta iz te knjige. Jedan veliki aplauz. Ja sam za čitanje večno. Srki, ako ne daj Bože nekome je potrebno, kako može se informiše? Još jednom kaži kako se zove vaša platforma. Naša platforma se zove medicbooking.com. Dakle, mi imamo takođe i call center za ljude koji, da kažemo, nisu strastveni korisnici interneta, da možemo da damo nekakvu informaciju koja treba. Naravno, mi nekoga ne usmeravamo prema nikome i ne postavljamo se ulogu. Dakle, želimo da budemo objektivni. Vi ne postavljate diagnozu odmah, da se razumemo. Ne, ne, ne. Samo informišite ljude gde mogu da mi u suštini dajemo prostor klinikama da one pokažu šta je to što oni imaju i gdje ljudi mogu da nađu, bez obzira u kojoj se zemlji nalaze. Tako da, dakle, mi smo tu platforma koja je informativnog karaktera i želimo da ostanemo objektivni. Ne želimo da sugerišemo pacijentu ili korisniku platforme koje su to metode i procedure ili gdje treba da ide. Želimo samo da pružimo potpuno informaciju šta je to što je sve moguće pronaći. Hvala ti puno. Stefane, Prinče, prvo želim ti puno sreće, 1. marta sam dobro. Hvala vam. Želim ti da uživaš u tome što ćeš da radiš. Moj ti je savjet kad ćeš na video da se ludo zabaviš. Je li to vama? Ja mislim da kad se neko zabavlja na sceni i kad mu je lepo, to se najbolje vidi. Pevaš lepo, to sam čula, to je s tim kontam da nemaš problema. Šta ti tipuješ da će da se desi 1. marta? Hoćeš da uđeš u finale, makar? Pa za početak će to biti dovoljno. A sad ne volim da... Kako ćeš frizoru da imaš, to me zanima baš. Hoće ti navi u kosu ovako kao meni ili ćeš da vežeš repić kao, kako se zove, onaj Jason Momoa? Ne bih ništa otkrivao što se toga neće. Znaš šta, molim te, za našu dušu, mislim nas žena koje volimo te tako muškarce da vidimo ovaj malo kao vikinge, napravi neke one vikinške pletenice i to je tako moćno na muškarcima, jel da? Čekaj da ne bude to ovaj napravić u backstage-u. Napravi nešto. Želim ti puno sreće, hvala ti puno što si došao. Doktorka, hvala vama, Srki, hvala tebi. Ja mislim da je vreme za reklame, pa da vidimo šta ćemo dalje da pričamo. Doćemo.